kako funkcioniše. Vidimo, bili smo pre jedno dva meseca, vidimo da smeće ima sve više. Dakle, kako procenjujete ovaj poslednji period? Jesenji period je inače bio očekivani period ovo za povećane količine otpada iz grada. Mi smo taj otpad uspešno prihvatili, odložili. Vidite da je samo telo deponije prilično dobro uređeno. U svakom pogledu, pre svega, odloženi komunalni otpad je uz primenjene sve tehničke mere zaštite odložen na propisan način, odložen na bezbedan način. Ovde se i dalje svakodnevno prihvataju nove količine. Ovde vidimo delove koji su prekriveni zemljom, vidimo radna tela, odnosno ćelije deponije gde se odlaže trenutno. To se odmah u narednih par dana zatrpava zemljom. Evo da snimimo, to je ovaj deo. Tako je, ovaj deo je, evo polako se zatvaraju te ćelije. To je nešto što se u odnosu na prošlu godinu vidi kao pomak. Ono što moram da kažem, možda vizualno deluje da je ovde jako puno smeća. Nije ništa značajno, obzirom da je celo ovo telo predviđeno za odlaganje smeća u periodu od 10 godina. Mi smo ovde imali praktično jedan najuži deo gde se video taj rast smeća. Sada kada krenemo ka ovim bočnim ivicama u širinu, tu se neće videti tako brzo taj napredak, odnosno naravno ukoliko zadržimo ovaj trend dovoza otpada, to će biti u narednih 10 godina sasvim dovoljno da prihvati ovakve količine smeća koje ovde imamo.